Jedna od najposećenijih večeri šidskog kulturnog leta je Vinarska noć, koja promoviše vinarije fruškogorskog podneblja, ali i šireg okruženja. Ovo veče otvoreno je uz veliki vatromet i brojne zdravice posetilaca i izlagača. U ponudu je bila bogata paleta vina i ko bi tada odoleo slatkom gutljaju punom ukusa. Drago mi je da smo evo večeras ovde u Šidu po prvi put i evo atmosfera je jako lepa i drago nam je da možemo da predstavimo četiri etikete večeras. To su dve bele etikete, Gewurztraminer i Sauvignon Blanc, a od crvenih etiketa smo danas predstavili Pinot Noir i Merlot. Pored odličnih vina, na štandovima u centru grada našli su se i sirevi, suhomesnati proizvodi, kolači, med, pčelinji proizvodi, sokovi i džemovi. Ovaj događaj bio je praznik za sve prisutne. Jako je lepo sve organizovano, mi dolazimo tu svako veče, juče smo bili i danas, i prelepo je i ovako je nešto baš, ima dosta i sveta i mislim da to treba svake godine organizovati. Ovo je predivno. Ne znam da li je lepše grožđe ili je lepše vino ili su lepše ovi ljudi, atmosfera, veče kao veče. Sinoć je bilo jako hladno, a evo danas je predivno, zaista. Ja sam oduševljena. Svoje zadovoljstvo nije skrivao ni prvi čovek šidske opštine koji je kao pravi domaćin obišao i pozdravio sve izlagače. Srećan sam što su građani prepoznali vrednost ovoga, zahvaljujem se građanima koji su bili izuzetno strpljivi u svim mojim vremenima i došlo je vreme da ih nagradimo sa jednim koncertom i sa ovako jednim lepim događajem. Veliki broj izlagača, prvi put da imamo na Vinijadi izlagače koji su van teritorije Srbije, iz Republike Slovenije, iz Hrvatske, iz Republike Bosne, sve u svemu. Lep utisak ostavlja na mene, lično zadovoljan sam s ovom manifestacijom i nadam se da ćemo u svim narednim godinama da imamo, ako ne ovakvu, barem još bolje od ove manifestacije u budućnosti. Vinarska noć je događaj kada mali sremski grad otvara svoje srce i ljubazno prigrli sve posetioce. Među brojnim izlagačima bila je i vinarija Hlebec iz opštine Ormož. Slovenci jednako hvale sremska i slovenačka vina, a ovom prilikom gospodin Peter Kirić otkriva tajnu koja su vina zapravo najbolja. Sva su vina dobra kad su ispijena u odličnom društvu. Ceo ugođaj Vinarske noći upotpunili su ansambl Opus, solista Miloš Radović i gospodin Tamburaši, koji nisu štedili žice, napravili sjajnu atmosferu za sve prisutne i dobrom pesmom ispratili veče za pamćenje.